I dobrodošli u specijalno izdanje Uživo Čovjek Parfem svaki nedelje od 22.30 od govora na parfemska pitanja ovog puta Rođendanski live. Vraćo, vreme malo da odmorimo. Aj, motorio sam, bre. 29 godina Čovjek Parfem napuni 12. novembar specijalna edicija Uživo live -a. Uživo live -a. eto. Moram da priznam, morao sam da pijem danas, rođendan mi je. Tako da, Dok se vi uključujete, da nazdravimo. Aj, živjeli! Kao što vidite u ovom lajvu neće biti čašice, nego direkt iz Vlaše Bato. Ajdemo, ko je tu? Stefan Vučić, Buco Naranđa, Maki Luka, Alan Turing, Vojnovoj Zavljević, Radović, pozdrav ljudi, upadajte. Pišite odakle ste dobrodošli na moj rođendan. Dobrodošli na moj rođendan sada ovo će biti uživo varijanter. Imajte u vidu, meni danas rođendan i vi ste sad tu uživo sa mnom. Ovo je neki virtualni rođendan, ajde se ne lažemo i malo se zezamo. Ajmo, idemo, Milan Karić, Ricka, Stefan Janjić, Stefan Vučić, Stefan Krstev. Svi moderatori su tu napokon, sad sam ih sastavio kao Pokemone. Miloš Stanović, srećan rođendan, pozdrav iz Požarevca. Beli grad, bele vode, srećan rođendan, parfumski instruktore, pilav, hvala ti, brate moj, dinamik, Čekajte, brez, pitanjima, ljudi, prvo da vas ja pozdravim. Dobrodošli vi meni na moj rođendan. Fuad, uh, e, e, Vukašin, pozdrav iz pozdrav, srećan rođendan. Tu smo, Vladica Karpuz iz Leskovac, veliki pozdrav za Karpuza. Alan Petričević, srećan rođendan, paz... kralju iz Zagreba, Čačak. Odakle, odakle, odakle dolazite, pišite. E, pili se deči šampanja, snocite, da se pita Luka, brate, samo sok od jabuke, bebate. Hvala srećan mi bio, Stefan Krste, hvala brate, Valjevo, Miloš, Marjanović, pozdrav. Jel ja, znate da je prošlo mlaju, o to mi najče. To neki bata, tipa iz Kambođe, pa iz Šri Lanke, od... ste vi normalni odakle me gledate, hvala vam puno, baš mi drago ste im. Frankfurt na majci, čestito sam i na Instagramu, hvala ti, brate moj Nemanja, Sarajevo, Maki, pozdrav Kraljeva, Aca Antonijević, pozdrav svim parkovskim manijacima, ajmo svi like, subscribe, najče, ajmo večeras do 55k, man, brate, što da ne, što da ne, vidi, ja se ne bi žalio, kao jedan simboličan rođendanski poklončić, ovaj, još 60 subscribera i tu smo, čačak, srećan rođendan večeras, gorimo najče, pozdrav iz Bijeline, Luka Matović, nema šta ljudi, aj živali, koliko vas ima sada, da nazdravimo, ljudi, na 100 gledalacama nazdravimo još malo, još malo, pozdrav iz Brbova sa Zrećan Rođas, kaže Igor, pozdrav iz Bjeline, Luka Matković, samo upadajte ljudi. Sad sam, uzao sam bratu, žao pogoditi mali riksir, a sebe nisam hteo jer je skup. To je brat. Pozdrav iz Pala, preko Ledina. Dobrodošao, Buraziru. Aj sad da ja, znate ono moje, da snimim ovaj, najavu za Instagram, pa da, ovaj, pa da krenemo, jel? Kako već to ide. Upadajte, lupite like dugme, pozdrav. Pozdrav juče, samo vidimo, evo ovako. Ajmo da vidimo. Da obišem kameru, znate već ono, Viktor da li sviraš gitaru, maki pita. Kako brete da ne sviram, evo. Ja sam nekada bio ovaj, gitarista, juštu. Brate, koliko je, znači kako sam uzeo novi telefon, koliko je bolja kamera, koliko je bolje sve. vidite ćete na Instagramu sad kad primim najavu. Čekaj samo da vidimo ovako. Evo mm, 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 mm. ga. Čekaj, znate ono moje. Ajmo, tri, četiri, najče firmeti na bio. Idemo, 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 idemo. Čekaj, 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 čekaj. Je li realno da Partizan gubi od igoke? Jao, nemoj da zezaš šta je večeras utakmica. Znate, samo ja mogu da uzem i da pravim live paralelno sa, ono, tipa Đokovićem, sa Partizanom. I opet, i koliko ljudi bude, Boga mi solidne cifre i sa Partizanom. Ajde, živeli. Srećen rođer, čekaj. Samo sekundu da ispravim brkove. E, Saletović, opa, imamo ocenjivanje kolekcije za Saletovića. To ćemo, to ćemo malo kasnije, samo sekund. Znači, u ovom rođendanskom live-u, brate, sve može. Znači, radimo sve. Pijemo, zezamo se, časkamo parfejima. Samo da ja uzem i da snimim. Ko je bolji po tebi, Reto Baku ili Instant Crush? E, Reto Baku, iskreno malo namestim frizuru, da malo ispravim rebrci, bate. Evo ga. Čekaj da ispravim mikrofon. Da ispravim mikrofon. Tri, četiri... I dobrodošli u još jedno specijalno uključenje Čoveka parfema uživo svake nelje od 22 i 30. Ovog puta, rođedansko izdanje. Dobrodošli u Rođendarski live, upadajte, sve radimo. Na ovom live večeras može apsoluto se, upade na link, vidimo se na lajvu na YouTube-u. Ja sam bio dobar, ljudi, ja sam, pola dana sam pio, moram da vam priznam. Gde su snajke za rođendan? Brate, provode se. Provode se... Eee... Uh... Čekaj, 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 čekaj. Nešto kako, zapravo ja mogu sad da vam najavim, samo ovako. Znači, najavit ću vam gde ću slavim rođendan, mislim, da slavim rođendan, i vi ste pozvani, uh, ali ću da vam kažem. Čekaj samo, da pojačam mikrofon. Čekaj. Jel' bolje sad? Halo, halo, jel, jel' glasni mikrofon, ljudi? Da li sam glasni? Ja sam izvalio kad gledam svoje lajvove da ovaj... Opa! Čekaj, čekaj, ovde sad... Šta je bro ogromnu donaciju. Čekaj, samo sekund, samo sekund, ljudi. Aj prema što pustim najvu da pročitam. Znači, imamo jednu donaciju od ha, Hajduana. On će da dobije ocenjevanje kolekcije ubrzo. I imamo još jednu donaciju od Dragana, odnosno Miss Mića 81. Kaže ovako... Neće moći da ispratim jebiga, neki moraju da dežuraju. Za neki dan mi stiže Split, a whiff of waffle cone, a vidjet ću oće li biti još jedna boca u kolekciji. Živali. Hvala ti, vrate, puno na donaciji. rođendanski live, ovo ću shvatiti kao jedan veliki rođendanski poklon. Ne znam koliko je tih 100 sekova, ali u svakom slučaju hvala ti ko bratu da si živi, zdrav, javljaj kakav je taj parfem, s obzirom da to za nas ovde u Srbiji. Šta sam sad uradio? Zaključu mi se ekran, čekaj. Evo ga, evo nas nazad, nebitno, zaboravi. Ovo, u svakom slučaju sam da, da kažem, Ovaj, da, hvala na donaciji još jednom. Aj živeli ljudi, srećan rođendan. Meni bio da sam vam živ i zdrav i da vas uh, toliko zarazim parfejima da počnete da me kunete kao većina ljudi koje me prati. Jer kao, brate, ne mogu više da te pratim... Uh, žena će da mi ubije sve pare potrošine na parfeme. Aj živali ljudi, hvala ti Dragane i hvala svima na donacijama. Mm. Sok od meda, mm. perfekcija. Ljudi, ja sam toliko pio danas. jo. Tačno vidim da mi neće biti dobro, ali koga briga, jedan rođendan. Jednom se puni 29 godine. E tako, ajde, živale ljudi. Čekaj samo da okačim, znate ono moje. Da okačim live na Instagram, moram tako. Hvala puno, hvala puno, hvala puno ljudi. Pakne za intimne da nema greške da te upamti Nebojša. Nebojša, reci mi koliko love si spreman da izduiš za takvo zadovoljstvo. Jel me čuješ, nebojša B? Koliko lova si spreman da izvojiš za takav parfem? Za takvo zadovoljstvo? Evo ga, link. Evo ga. Vođendanski live. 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 Vidite, evo ga. Da stavim onu moju strelicu, znate ono što radim na Instagramu. Ne vidi se strelica. Ajde ovako. E, evo ga. E, tako, ljudi. Sad sam ga sredio. Je li ima neki pokloni za rođendan? Pa to ja treba da pitam vas, ljudi. Realno, jesam bio dobar ove godine? Jesam bio dobar ili nisam bio dobar? Nije sad kao da mi treba da da mraz da kao si bio dobar, nisi bio dobar. Uh, Ali, ja se nadam da jesam. E sad, koji je bio rođendanski parfem? Jer neki je muaž pao uh, iz videa što si pokazao. Evo ovako. Znači, uh, za doček rođendana, sad ću da vam donesem koji sam parfem nosio. ljudi lupite like dugme. Lupite like dugme zato što uh, uskoro, ne, sad ću zapravo, sad ću da vas ja pozovem na moj rođendan, al samo sekund. Uh, Alan Turing 200 dinara donirao, kaže srećan rođendan, uh, pouci se zuši od mene. Evo, vrate. Da li mogu da porastem još? Možda mogu da budem još veći mangup. E, eh, evo ga. Hvala ti, vrate, moja donacija 200 dinara živ bio. 29 godina. Još malo pa 30. O, oh, ostariću ljudi. Evo ovako. Znači, šta sam nosio? Za doček rođendana nosio sam uh, Amouage Reflection Man. Ne znam zašto, ljudi, iskreno da vam kažem. Čekaj da se prebacim ja na, na direkt obraćan. Uh, ja, kad je slava ili tako nešto, volim miris luksuza. pozdrav. Viktor je zemljeno na pozdrav, uče, dobrodošao. Ovaj, ja volim da mirišem, mislim, cve, dopada mi se miris cveća ovo vam je muški cvetni parfem i mene uvek potiče na neku eleganciju, na neki dobar provod i tako dalje. Tako da zbog toga za doček rođena, znači ono, doček, doček, tu je bio Reflection Man. Ujutru, kad sam išao sa društvom na uh, provod, jel? Tu je bio Kilian Straight to Heaven, to ste videli već, ovaj, to ste videli na Instagramu što sam nosio. Parfem za malo, za malo, za malo. Srećan rođendan, Viktore. Hvala, Perune, dobrodošao. Uzećemo znači deko neko ništa drugo bez limita. Ta da ćemo da rešimo. moja nova droga, ljudi. Parfem sa kojim sam se zaludio. Koji bi univerzat stavio kola za slučaj da zaboraviš parfem da staviš? Sad da ću ti kažem šta imam u kolima. Imam dekant Celestiala. Imam This is not a blue bottle dekant. I imam uh, moju najbolju univerzalac. Čekaj samo sekundu da odgovorim Alanu koji parfem bi nosio u kolima? Evo ti, brate. Parfem koji ja imam u kolima i koji nikad neću izbaciti u kol. E, ovo bi mogao da ubacim u kola. Ovaj ovde. Uh, Afnan, Turah i Blue. Ovo bi mogao da ubacim u kola jer je toliko jak i toliko univerzalan da će mi uvek trebati, ali trenutno je to... Uh, čekaj. Flavia... Ali onaj Lampresion. De, Evo ga ovo je parfum koji imam u kolima i koji bi si svima preporučio, ono, za da ne da je desi bre, vate, Filip, desi, Fića, upadaj, uh, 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 Montale, Reto Bako, ne, re, Manser man se Reto Bako ima za Arabiju Stonka, Arabijan Stonka, osetio sam ga sad skoro na jednom burazeru, baš je strava. Uh, pozdrav iz Slovenije, srećan rođendan, kaže Slaviša Jovanović i 500 dinara je častio firmu. Hvala ti, brate moj, dobrodošao na rođendan, upadaj. Ajde, da razdravimo. Uh, Kaže, ovo je Slavišnja treća donacija na ovaj streamu. Hvala ti na trećoj donaciji, treća sreća. Inače, tri je moj srećan broj, ljudi. Aj, živali. Ko je po tebi najbolja muaž? Reflection. Živo, brate, živ bio Zemun Grmi. Idemo Zemun, samo vidimo se uskoro na mom rođendanu. Jel popunjen event, pita Filip. Brate, još jako malo prijava je ostalo, to ću sad iskoristiti da vas pozovem ko hoće da upadne. E, uh, samo sekund, samo sekund. Evo ga, evo ga, tu je firma došla. Preš smo odavno, sto ljudi, ja sam zaboravio da vas... Kaže, je li to sok od jabuke? Vrate, samo sok od jabuke za pijenje. Mada već, već, polako... Polako ga više nema. E, uh, tako da, da. Znači, za malo šta sam trebao da nosim za rođendan, to je ovaj parfem. Navukao sam se, ljudi, znači, kao droga. Viktorija, jel će biti kao povećanje onog tvog storija ili nešto drugo osim parske bleje? Brate, bit će sve. Biće mnogo više od parske bleje što si mislio. E, jesi vidio što je Jeremy prodao dušu Al Haramainu? Brate, ako je Jeremy prodao dušu Al Haramainu, stvarno, ja se nadam da je za dobru lovu prodao. Nemam ništa protiv da se neko proda. Hvala Bogu da, da se neko proda, ali ja mislim da se nije prodao. Ja mislim da Jeremy sad hoće da bude Uh, Jeremy hoće da bude nemački kancelar, vale tako rekao, kakav car. Mali princ apartmani, 10 evra donacija, častio firmu, srećan rođendan sve najlepše ti želim, najjače ti želim, brate moj. Hvala ti puno veliki pozdrav za najbolje mesto za letovanje. Bar meni, izuzetno volim to mesto, a to jeste... Ja stalno mešam ta dva mesa. mesta. Mesto u Španiji, regija Costa Brava i zove se Zašto je meni sad u glavi Lido Di... Lido Di Esolo iz Italije i ovo... Lored de Mar, veliki pozdrav, Lored de Mar. Uh, buenas noćes, ako je tamo hlad... Jeste, noć je tamo. Nadam se da, je, bar, da je bar topli nego ovde u BGU. Srećan rođendan od 518. ice Luka, vrate moj, hvala ti puno. Uh, je li se ti prodao, brate? Kad sam kod toga, da sam se prodao? Da se zahvalim zahvalimo sponsorima večerašnjeg lajva, kao i svakoga. To je su sajt parfemarija.com gde kupujemo parfeme, sajt fragrantika.com gde se informišemo o parfemima, najveća baza parfema na svetu, najveći sajt za parfeme na svetu, realno, i sajt probajparfem.com gde uzimamo probe parfema, to su ove male bočice, da ne moramo da kupujemo ceo parfem, uzimamo manju bočicu, testiramo da li se dopada parfem, pa onda kupujemo Uh, srećan rođendan, Marbo Bomar, hvala puno ljudi, hvala puno, upodajte. hvala još jednom, brate moj iz Španije, na, koliko evo, znači ne, ne mogu da vam opišem koliko sam sad srećan što, što ste, ovaj, što ste, što ste sada tu. Jel su čoganovci pokušali da te kupe? Pokušali su još jednom i dalje se nisam dao, ljudi. Tako da, šta da vam kažem? Pa šta što ne mogu da dođem u petak? E, ajde ovako. Znači, pre nego što nastavimo sa liveom ljudi, da vam ja uzem i da vas pozovem na moj rođendan. ne Može tako. Mislim, iako ste realno sad na rođendanu, ali ajde još jedno da vas pozovem. E, Saveljaš Čepanović, dobrodošao u live. Čekaj samo sekundu Da vas ja pozovem. Ovaj... E, samo da vidimo. Evo ovako. Slušajte sada. Znači, ja vam sada čitam moj Instagram story. Znači, na mom Instagram storyu, opa, na mom Instagram storyu se nalazi ovaj tekst. E, I tu se nalazi link za prijavu. Slušajte sada ovako. Partizan je izjednačio. Aj, e, živo Partizan. Ovaj, kad igraju, je li sličan Mandarin Sky skandalu? Isti su, brate. Ko je to pitao? D, isti su. Slušajte sada ovako. Čekaj, veliko obraćanje. Stani. Evo ovako. Znači, zovem vas na moj rođendan. Pa i sad ovako. Parfemska žurka godine. Evo ga. Samo za najuži krug mojih pratilaca organizujem ekskluzivni parfemski event u petak 17. novembra od 19 časova u Beogradu. Event je potpuno inovativnog koncepta i invite only, što znači može samo da po pozivu, ne može da dođe tek tako bilo ko. Um, za 120 najbržih parfemskih manijaka, pratilaca, koji se prijave popunjavanjem forme ispod. To je Google forma. Šta možete da očekujete na eventu? Prvo, nevjerovato druženje na ekskluzivnoj penthouse. Ljudi, penthouse, alo, žurci, na Novom Beogradu. Po dva, lično ću uživo raditi reprezentaciju i recenziju određenih specijalnih parfema i brendova za to veče. Specijalna selekcija niš arapskih i mainstream brendova. I ono najvažnije. Za sve prisutne, moj rođendanski poklon vama. Pa gde postoji rođendan da slavljenik vama daje poklon? Gde to ima? Eee za poklon za vas kupon sa kojim možete sve parfeme o kojima budemo pričali te večeri, a bit će mnogo više od toga, da kupite po specijalnim, neverovatnim cenama koje ne možete ni da zamislite. Ozbiljan sam. Budi deo najvećeg pažnostnog događaja na Balkanu, ponesi dobru energiju, spremi nos za fantastične mirice, spremi se i skoristiš kupone iste večeri. Prijavi se. Evo ga ovde link ljudi na mom Instagramu. E, samo da im koliko još ima prijava. Mm, ljudi, ja se plašim da... Ne znam, prijavite se svi, pa onda kapiram da će ljudi koje sam zaposlio da organizuju taj događaj, da će oni da filtriraju. Uh, e, Biće mnogo ljudi. Znači, popunilo se već za dva sata sve krc, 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 krcato. Tako da ljudi... Ja čekam da vas vidim. E sad, šta ja mogu da vam kažem? Koji brendovi će biti? Brate, bukvalno ima sve da bude po... Znaš, zamisli ovako, vrat. Zamisli da, znači, neće biti i ovo, ali samo primjer radi, pošto ne sam da kažem iznenađenje. Da li je free taj event? Jeste free. Vidiš ovo? Ovo je Kilian Straight to Heaven. Ovo košta u radnji oko 28.000, recimo. Zamisli da ovaj parfem možeš da kupiš za 100 evra. Full. Eto. Znači, primjera radi tako će biti. Ili, na primjer, Na primjer, znači opet neće ovaj parfem biti, ali samo vam kažem. Ovaj parfem koji košta 100 evra, ili ne znam, u radnji košta kada ga uzimaš lupam u jasminu, 15-16 hiljada može da ga kupiš za 60 evra. Eto. Pa vi vidite. Znači, najveća žurka na Balkanu, Bajo. najveća firmetina Pozdrav, Legido, sve najbolje, kažeš van Štajger. Žao mi je što ne mogu doći u Belgrade na tvoj rođendan, ali jebi ga, imam dva pitanja. E, Do kad će live trajati i tvoje mišljenje o Latafa Kamrak projekcija Svijaz za svaki dan? Nisam to otvorio, brate, kam, kamra i dalje. Znači, kupio sam ga, stojim i ovde čekam da snimim video. Evo ga. Znači, nisam ga otvorio, stoj mi i e, trebalo bi u toku nelje da bude video. Eto, sad, zbog rođendana i sve se to malo pomera, imaćeš razumevanja live će trajati još nekih pola sata do 40 minuta. Da li može neki parfum za novu godinu u klubu nešto da bude predobro? Dokoliko para? Dokoliko para, Nemanja, ako kažeš, dokoliko para mogu ti pomognem? Idemo do 155 subova. To bi bilo strava. E, koji ti je prvi parfum koji si kupio, a koji zadnji? Jo, brate. Pa zadnji je ovaj. De, Evo ga. Ovo je kao droga. Znači, uzao sam 150 ml. 150 ml perverzije. Pažem za svaki dan ne priliči pažnju do 80 eura. Brate, evo ti ovde na parfemani Black Friday za 80 eura možeš dva parfema da uzmeš. Explorer za jutro i vanila i tobako za na več. Pazi, sijaž 38 evra, brate, ovo je krađa. Na šta mi dođe da uzmem? Ovaj. Sovažo 200 ml da uzmem da sipam u dekante i da poklanjam ljudima. Da budem car, brate. E, imam 250 evra plafon, kaže Nemanja. A šta je bilo? Može neki baš za novu godinu i klub da ne nešto predobro. Brate, ne treba ti toliko... Evra. Na šta bi ja nosio za novu godinu? Sovaž eliksir, Guerlain Lom Ideal, ili, hm, brate, uzmi Grmilicu Leighton, a da, nisam vam završio koji sam parfem nosio za večeras, mislim, koji večeras nosim, moj trenutni parfem, parfem za rođendan čoveka, parfema, jeste, brate, jedan jedini. Rođen Enigma. čekaj, je li imao uopšte na stanju Rođen Igma, ima i to na sniženju, brate. Ja znam da je bilo rasprodato. Evo ga. Rođa, Dav, Enigma, Cologne. To je ovaj ovde. Brate, da sam ja ovo mogo da kupim za 205 evra, gde bi mi bio kraj. Uh, e, zimski parfem za svaki dan do 100 evra, kaže Rajko. Šta misliš se upako rada na fantomu Djoksa? Djoksa, to ti je parfem i za clubbing, i za svaki dan, i za sve. Pozdrav sa prelepe karaburme Dejan Desi, Deki, dobrodošao na uživo uključenje, specijalno rođendansko uključenje. E, ma, za novu godinu naksu, e, realno, brate. Mada, pazi, brate, enigma je nešto specijalno. Ovo je specijalan parfem, čekaj samo malo da uzmem, dok krenem ovo svetlo, e tako. Specijalan parfem, ja bih uzao enigmu. Opa. E, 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 Mada, naksu koliko je 200, da, ali on je baš skup, brate. Realno, 212 eura. Mada kaže da ima. Pozdrav Karaburmu. Turahi Brown, odličan. Odličan. Ali ljudi, ko hoće, uh, šta sam teo da kažem, ko hoće svež parfem, ne ja, znam šta sam se, uh, toliko sam se uništio od komplimenata. Ja prošle nedelje na ovaj parfem. Čale je došao kod mene, stavio ovaj parfem na sebe, nosio na posao, on se usra od komplimenata i vrati, meni bilo žao juče uče kada je došao Ćale, ja sam mu poklonio ovaj parfem. Znači, više ga nemam, ali sad ću da kupim ponovo. Razbija koliko je jak. A svež i tipa Blue de Chanel vibe. Ali, mali liksir, da li ga vredi uzeti? Apsolutno, Lorijane, on je bukvalno sočan da ga pojedeš. Vi podsjetili ljudi na tvoj Facebook giveaway, uh, samo nas dvoje izbacili fotke. Što vi što manje ljudi to više nagrada vama, tako da e, najbolji klon za Dior Sauvage i Dior Sauvage Elixir. Vidite ovako, za Sauvage Elixir, koliko ja znam, postoji samo jedna klončina, to jeste ovaj ovde, Latafa Asad, samo jedan jedini. A za Dior Sauvage iskreno najbolji klon najjednostavniji jeste ovaj ovde, Admal Kuro. I to je to. Mišljim o Zara parfemima. Brate, ima i dobrih, ali znate šta je problem generalno sa Zara parfemima? Kupiš Zara parfem, super, lepo otvaranje, nakon pola sata do sat vremena se raspadne. Svi koji volite parfeme, da, dobro je, ali redko koji i baš grize. Ovo se uvario. Spavamo se. Eee... Šta sam htio da kažem? Uh, najbolji klon Prada Lom. Jo, mislim da sam vidio. Ili ima, ili ima klon Prada Loma? Mislim da ne. Bentley for men. Bentley for men. Bentley. E, ali eliksir Ne, eliksir bože. Intens. Ovo je... Ovako mirišu ljudi koji imaju mnogo para. A neće da daju mnogo para. Tako da eto, Marko, lupite like dok mi idem sada da donesem neki parfem. Koliko je 50, 42 lajka? Like Idemo na 50 lajkova, like ljudi. Lupite like dugme i da ocenimo Burazoru ko kolekciju što mi je poslao donaciju prvi na lajvu. Svako djavuk je hvata. Realno, brate, ali vidi. Ljudi, ja pijem ovo. Mislim, ne ovo. Pijem generalno cijel dan. Ajde, živali. Opa, evo još jedna donacija od Burazora kod Harisa. Kaže, srećan rođis, brate. Žao mi je što ne mogu biti tu od obaveza. U Monaku je Niga izdominirala definitivno, barem jedan desetak prebogatih je likova prišlo i pitalo šta je to. Inače, Task Ladder je furalo 90% njih. Eto, ljudi, da znate, znači, ovaj parfem ovde. Čekaj. Tu, san. Znači, bogati ljudi stvarno to ima toga. Nose ovo. Znači, 256 evra košta. A, uh, Burazer je izdominirao sa, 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 jel, čekaj, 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 sa ovim. I njega su pitali z, sa ovim parfemom od 205 evra, svi ovi bugataši. Nije ni čudo. Hvala ti, vrate, moram donaciju od 10 evra. Dobrodošli na rođendan. Ne mogu da vas ponudim sada sa ovim, ali mogu da vas pozovem da da upadnete uh, na uh, događaj koji će biti u petak, što sam vam najavio malo pre. Još sam čuo da su ukinuli Prada Lomindens. Brate, jedan put u dva meseca se javi neki bata koji kaže da su ukinuli taj parfem i nikad ga ne ukinu. Tako da, vtf, vtf. Najbolji je bio Fort London parfem, uh, tonere 1805, David Leitch. Uh, Lejć. Švajš Tagir, koliko ti traje Nigma iskreno? Meni traje 8 satim, nakon sat vremena postoji Skin Scent i ozir samo kad se koža priluži. Bez brige. Znači, meni taj parfem traje, brat bratu minimum 10 sati, uglavnom 12 sati. Da li uh, se tvoj nos navikne na njega ili on prestane da traje, to je pitanje uh, specijalno. Imaj u vidu da enigma, ovaj parfem ovde, jako, da uzit ćemo bez limita. Evo ti Nebojša, pazi, evo ti, evo ti takav parfem. Slušaj sad ovo Nebojša. Enigma uh, Cologne, parfum Cologne. Um, Koja je najbolja kopija Tom Ford Vanilla Tobacco? Brate, snimio sam video o tome. Čekaj. Snimio sam video o tome. Evo ti ga. Flavia Vanilla Tobacco za 44 evra. Puni kancelar. I verovali ne, moj ćale je uzeo i rekao njegovom drugu sa posla za ovu Flaviju ovde. Čekaj. Ovu Flaviju ovde. Flavio, vanilo i tobako. Kaže, sine, moj kolega je kupio ovo na kraju. Cela kancelarija po ceo dan miriše. No. Pa sad bi vidite. Jel, Club do nitam tol, najbolji klon truž uh, mezonkušnjog. Prate, meni je bolji onaj blakar truž, ali stvarno je solidan, stvarno je jak i gazi. Dobar je. Da li je najbolji zavisi šta ti, je, šta ti je bitno, da li ti, ti je bitan miras, da li ti je bitan jačina i tako dalje. Jerome Intense najbolji klon, mislim da nema, brate, to. Uh, čekaj, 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 šta sam te da kažem? Ove je Alfa Džabe, realno, brate, ono, vtf, vtf cena. Šta sam te da kažem, bre, uh, koliko traje Flavija Vanila Tobacco, koliko nećeš? Koliko traje Tom Forrest, toliko traje i Flavija čak i više. Šta sam već pričao, ljudi? Da Arabian Tonka dovoljno dekant ili bočicu? F o, fuad. Fuad uzmi prvo dekant, pa onda bočicu. Mnogo jak. Preporu za slovensko veče u junu cena nebitna. Evo, pošto sad se spominje taj parfum ovde u četu, ajde da ti, preporučim. Arabi. Znači, skoro sam bio na jednom sastanku uh, sa Željkom. Ako Željko gleda live, veliki pozdrav tebe, Željko. Uh, Željko je nosio ovaj partner, ja sam ga pisao šta to nosiš. Znači, nakon 12 sati od kada ga je naneo, ovo je mirisalo. Otrovno, idem po jedan parfum, što sam te da kažem, uh, lupite lak dugme. jako, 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 jako zanimljiv parfem. A znate zašto? Um, jel parfemanija legitiman sajt nek mi neko kaže, jesi realan, brate, zamisli da mi neko plati da ja uzem i da mi bude sponsor live-a, a da nije legitimno. Ja sam kupio preko 40 parfema ovde, ako su mene zeznuli, i mene, ako su mene prevarili, brate, onda je svet propao. Ele, šta sam htio da kažem? Slušite to. Da za sve koji mi pitaju, za preporuke za maturu, za preporuke za žurku, za novu godinu i tako dalje. Ako hoćeš da izuvaš... Čekaj sam imao da li imaju ovde. Hatko... Ra... Ima. E, gledaj sad ovo. Preporuku za matursku večer. Evo ti, brate. Pošto ja sam juče slavio rođendan sa mojim ćaletom, evo odmah da vam, da vam ispričam. Uh, moj ćale je stavio ovo dva sata preko što smo se mi videli, na sebe. Najbolji montale šta Tagir. Šta će ti montale pored ovoga, slušaj me sad šta ti pričam. Svećan rođendan Svišnjevo Valentino Borin Roma. Odličan za svaki dan. Hvala ti Bojene. Stavio je kad Kora Vud, ljudi. Ovo treba da ima svaki muškarac koji je živ na ovoj planeti, koji hoće jak muževan parfem. Moj čale se raspametio. Ne znam, pričao sam vam posle da je kupio moj čale ovaj parfem. Znači, nosio ga je kad, je, kad smo se videli juče, kad smo slavili, mislim, slavili. Izla sam ga u restoran. Konstantno, ja sam stavio parfem i se, brate, preko puta stola, šiba i šiba, drvo, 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 muževno, oštro e, seče. E, to vam je ovaj parfem. Oštar, muški, zavodnički. Mislim, zavodnički e, misteriozni ne mogu kažem da je zavodnički, misteriozni je parfem. Vučete da ga mirišeš da se drogiraš. Miriso, naravno. <laughs> Popugu. E, tako da, evo. To je to. Hardcora Wood preporuka za sve. Uh, Hot Harris, još jednu naciju od 2 evra, kaže šta ti planiraš nositi za rođus uh, Vagabund Prince? E, znaš da sam razmišljao, pazi, ja obično Vagabund Prince nosim za slavu koja će uskoro, ne, prošla mi je slava. Se. Izvinjavam se ljudi, malo me udari ovaj sok od uh, jabuke, <laughs> ali eto, šta sam tijelo da kažem. U svakom slučaju, um, šta, sam, šta nosim na rođenaru? Za malo da bude Vagabund Prince, ja obično njega nosim ili za Novu godinu ili za Božić, to mi je onako parfem samo za to. A sada, brate moj, nosim, znači, kad sad, kad sam, preko što sam išao u restoran, stavio sam Roja Enigma, znaš već i sam, parfem zbog kog si dobio najviše komplimenta na u Monaku i moj jedan od omljenih parfema svih vremena. Uh, e, šta kažem, uh, e, jel postoji neko gde bi probali e, kupili dekanti Flavije? To pita u grupi, brate. Imaš parfemska zajednica EAU de Viktor na fejsu, uđi tamo i pitaj, siguran sam, brate, ima 26.000 ljudi, sigurno sam da bi ti neko iz dekanto. E, peco, e, šta sam te da kažem? Mišlje za Tonka Kolu, ako si probao performanse, me zanimaju. Otrovno jak parfem. Ne pričamo o performansama, nisu uopšte tema. Gdje si smestio kutije od svih tih silnih parfema? Evo ovako, odlično pitanje, Goš. Imam jedan orman u drugoj sobi koji je posjećen isključivo kutijama za parfeme. Međutim, toliko ih ima. Mm, Johnu. No. Pitajte neku glupost koji ima materijala za mimove. E, hvala ti Burazeru za tam, ne, ili, hvala ti za mimove. Perfekcija. Ovaj, što sam teo da kažem. Jel može link Facebook grupe? E, Jovan Stojanović. U kući samo parfemska zajednica Viktor. Izaći ti. Parfemska zajednica Viktor. Šta napraviš grupu na Instagramu? Kako grupu na Instagramu? Uh, šta sam teo da kažem? Jel znači parfum koji je izdavljeno za intimnu situaciju bez da gledamo cenu imamo dekante? Brate, za intimnu situaciju Killer Intoxicated, uh, Parfums de Marie Leighton, Serge of Naxos i ovaj ovde. Enigma Parfum Cologne. Šta sam krenuo da pričam sad? Ode, brate. Evo, ode. Ode mi sad. Uh, e, Aleks Ilić, uz mene je devojka probala baš svašta od parfema i imam svašta, ali uh, e, malo pre sam probao i probala Ganymed i bilo je u fazonu da je daleko najbolji, da ništa tično e, nikad nije probala. E sad vidi ovako, apropo Ganymeda, imaš ljude koji se kunu u njega, uključujući, da, kutije, bravo, goš, pričali smo kutije, sad ću završiti. Imaš ljude koji se kunu u Parfums de Marley Ganymed i imaš ljude koji su u fazonu, a, brate, miriše mi na zubarsku ordinaciju. Ovo je ko miriše na zubarsku ordinaciju. Nije imao više od 10 parfema u životu i ništa loše, ništa strašno ovaj, ali sam mi pomogao, imam sve od navedenog, pa šta me pitaš, brate, onda? Šta me pitaš, brate, ti, to ti je bukvalno, ono, lik ima 50 tenkova i u fazonu je, brate, treba da idem u rat sa jednim tenkom, šta da kupim? Brate, imaš 10 tenkova. Tako da, ovo ovaj sam ti da kažem, generalno, evo, opet mi je odemisao. ne vredi ljudi, ja sam već spržen, dalo od alkohola, dalo od čega, nemam pojma. Uh, ali sam se svetio da treba se vratim na kutije. Gde držim kutije od parfema? Počeo sam da ih bacam. Iskreno. Znači uzmem, brate, zgazim kutiju, izgazim je, stavim u kandu za džubre i bacim. Više nemam prostora, više nemam mesta. Čini mi se da polako do, se približavam 500 parfema i to je to. Znači, znaš ono, ceo orban mi zauzima tamo, znaš neke lepe kutije tipa Sergio, Parfums de Marley, Kilijani, takve kutije. Čuvam ovo ostalo, brate, više, ono, izvadim parfem i bacim. E, Mišlja je o Bentley for Man Intense, pita Đoksa. Parfem za uh, skupe, bahate, bezobrazne ljude. A za malo para, mnogo skupo miriše. Srećen Rodius, Bojan Relić. E, dobro, to sam odgovorio. E, Viktor je sleći parfem. Koji sljedeći parfem idu na gasolinu? idu na gasolinu. Misliš koji ću parfem stavim u kola? Brate, ovaj. Sledeći parfem, ako me, si me to pitao pod uslovom da si pitao na, mislio na to, ovaj parfem sledeći kupujem i stavljam u kola. Treba mi za kuću, sipat ću dekant i stavit ću dekant u kola. Um, kad će klip za zimske parfeme? Pa brate, nisam mi za jesenje snimio. Ubićete me, ljudi. Uh, Znate koliko sad imam, to je nevjerovatno, ovaj, koliko imam sada plaćenih klipova i to su strava klipovi, tako da će biti, ali uh, borim se da stignem sve da postignem. Znaš jer sad jedno je kad ti neko kaže evo ti brate lova snimi video, to moram da ispoštujem, a ovo ovako tipa top 10 lista mora da padne samo da se malo organizujem kad prođe rođendan. Evo ovako, ljudi, znači razvoj što sam kupio novi telefon jeste zato da mogu da uzim i da snimam više i češće. Tako da, bit će lista suncem u poljubim. Ja u Koli imam Highlander 1, ako neko zna šta je to, brate, najbolji parfum iz po 10 euro koji možeš da se kupi. Gotovo jesam dok on snimi, realno. Uh, je li nešto od kuće harmonisti? Ako si probao, brate, probao sam... Evo ti moj odgovor. Lajuka like vam ovom Rasasi mišljenje. Najbolji Rasasi parfem daleko. Kako se služi iPhone, ja sam uzal 13 pre neki dan. Znate, zadovoljen sam sa iPhone-om, ja sam uzal pre dva dana. Mislim, ono, koristim iPhone od kad koristim telefon, razumeš? Uzal sam sad ovaj novi da bi mogo da snijam da bude interesantnije. Sino Davidov je zako za auto neprevađen, Goran. Goran je ti si stara škola i ti... Ti mirišaš na šmekera. Šta misliš o Kamraku, uh, jel gotiviš, uh, Šimun? Uh, pričao sam o tome malo pre, prema pre, pre, o live. Nisam ga još probao, kad ga budem otvorio, bit će video. E, uh, ko je glavna nota žrdina ekskluzivih mansera? Brate, glavna nota ti je kirke. <laughs> Taj parfem miriše na kirke. Ćao. E, uh, najbolji parfem za zavođenje za zimu. Znaš šta bi ja uzao za zaođenje za zimu? Latafa bade alud. Miriše mi... Ja mogu kažem nadrkano? Ajde rođendan mi je sam. Nadrkano mi miriše. <laughs> Jel može Leighton za maturu? Može. Naj, možda i najbolja opcija. Aran Turak je bravo oličan, ali ne mogu nigde da nabavim, jer znaš da ima negde, inače kad Kora ubije jedan od mojih najbolj, parfema, god kaže. Ljudi, ja sam rekao, kad Kora Wood kunem se u ovaj parfem. Znači, to je u, CLS, u par njih mogu da se zakunem. Izgledak bolje Naxos ili Enigma? Naxos uzmi. Jesi vidio Dior Elixir što treba da od pola litre? E, vidio sam goše. na Katastrofa. 800 evra. Flavia Asad, je mo, uh, mo, merodavna kopija? Nije Flavia, brate moj Stefane, to je Latafa. Dela, Asad, evo ga. Rekao sam, ljudi, znači, uh, Latafa Asad, prvih 5 sati miriša na eliksir, nakon 5 sati krene u neki svoj gas. U neki svoj gas. E, Modern Words odgovor za zavodjenje za zimu. E, da, ali vidi, Modern Words, brate, ti je parfem za uh, clubbing. E, kad kažem za clubbing, mislim za otvoreno, mnogo jak. Maminjo kralju, ja sam bio na toj zabavi i mesi ga... Šta bre? Maminjo? Ko je Maminjo? Nisam vidio. Nisam skonto. Kakav je Kostum Nacional 21? Uh, e, Kostum Nacional 21 ti je, brate... Uh, e, znate kako? Malo mi vuče paralelu na ovaj, kako se zove, na e, Mansera Reto Bako, ali onako jestiviji, sočniji i nije toliko da te boli glava. 55 eura. Znači, ovo ću ja da uzmem. Znači, ovo ću ja da kupim. Ajde, ćao, vred. Nemoj, da, nemoj nikud da je naručio ovo sad. Znači, ovo ću ja da pazarim. Uh, Latafa after effect mišljenje. Kako je after effect Latafa? Prvi put čujem. <laughs> najbolji ženski parfem po tvojom mišljenju? Pita Jovan. Ljudi li se spremljaju za najbolji ženski parfem? Osetio sam ga na jednoj ženi i ja sam se raspametio. Raspametio. Toliko sam se raspametio da ću da uzem ja da ga kupim, da ga imam u kolekciji za klipove. Ovo je bezobrazan, Sladak cvetan gurmanski parfem. Ženu koju na kojoj ostiš ovaj parfem da pojedeš. Toliko je dobar. A, šta sam ti da kažem, a imaju vidu da je mnogo jak. Mnogo, mnogo, znači traje 12 sati plus čini mi se najbolji ženski parfem koji sam ja pomirisao, pogotovo za ove pare. Šta kaže, kakvi su popusti za Black Friday na parfemaniji? Šta ću da vam kažem? Šta ja mislim da je ovde dobar deal? Realno, ali nemoj, ovo da ne dirate, ovo ću ja da pazarim. To koliko posle lajva. Ovaj, Kostum Nacional, ovo je ludilo. Ovo je Soleil de Capri nisam probao, iskreno. Prada paradoks, ovo realno, brate, ako ti sad riba škorpija ko ja puni, um, ne znam, 22 pa na gore godina, onda i ovo kupovina. Ovo je, ono, pa ne znam, 200 ml su važa, ovo, brate, subješ. Da li si provao Zara Blooming Good? Nisam, brate, provao sam onaj kar šta god, Wood, što je pravio Alberto Molira, Moljira, mo, evo ga, Prepliče jezik. Aj, čao ljudi, aj, znači, aj živali. Prepliče jezik, gotovo sam. Alberto Moriljas. I brate, dobar je. Možda čak i najbolji zarin parfem. Realno od svega ovoga, čekaj, od svega ovoga, vanila, tobako, i možda naj, mislim, najbolji deal u smislu sad za ovo vreme. Za 44 evra, da imaš Tom Ford tobako vanila koji inače košta koliko? Brate, 200 evra i nešto. To je dobar deal. Od ovih ostricima šta bi još kupio? Osam kupio, inače imam duplikat, ali zato ne bi kupao više. Prada, prada, Dolce Gabbana Intenso. Viktor, ima li alkohol u petak? Ima. Na žurci. Čini mi je ostalo kukucaj na fragantici Oriflame. Brate, kakav Oriflame? Nemo da me zezaš. Naksos ili Modern Words za izlazak? Modern Words. Otvorila tafu, molim te live da vidimo uživo reakciju sutra i preko mi dolazi, ne mogu da čekam. Brate, morat ćeš da se strpiš. Le Mal Elixir, Nermin. Gurmanski parfem, par excellence, možda je najbolji parfem koji izaš ove godine. Uh, ljudi, banujte ovog maminja iz, mod, iz četa. Sad vidim da spamuje. Uh, kako je tvoje mišljenje o Arma Mandarin Sky? Marvo, brate, evo što sam kupio. Zbog Mandarin Sky, znači ja sam uzeo i kupio, pošto inspirisan Jean Pogotije skandalom, Uh, ja se plašim da ću da snimim listu za zimu Ili za jesen I da će ovo da bude broj 1 Ja ne, znači Imaš li donaciju? Ja, čekaj, samo sekund Evo, zapričaj se čovjek Izvini Hot Harris, evo ga, 5 evra donacije, samo sekund Vagabond Prince je moj otkriće I hvala ti, puno svaki put izdominira Šta mi mišiš o parfemima Christian, Chris, Christian Louboutin Brate Christian Louboutin Ajde, možemo da otvorimo na Fragrantici, oni tamo imaju sve. Brate, to... Kri... Krišćan Lubitan. Kako se već pravilno izgovara sad? Verovatno da sam se zaklao ime. Nemojte da se ljuti ljudi prepličim jezikom i na srpskom, a kao i na francuskom. L... Mm, čekaj. Dobro. Labou lab o tin evo ga brate ovaj brend ljudi vi znate koji se razumiju u modu i visoku modu i tako dalje koliko je ovo skupo i tako dalje ovo u Srbiju neće kročiti narednih 200 godina. Nažalost, tako da, brate, ja ne znam, ne mogu ovo ni da probam. Ili imaju muški parfem? Ženski, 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 ženski. E, evo su neki unisex, brate. Inače, samo da pokažem, da pokažem, ovaj, da pokažem parfem koji, Uh, e, ko, koji je, o kojem priča Hot Harris, inače, stvarno, možda najveća umetnost parfema na svetu. E, pozdrav od Makedonije, Mišljano Teredermez. E, karakteran parfem za svaki dan, za posao jedno ne da sam pažno lupite like. Vagabond Prince Enchanted Forest. Pogledajte vi samo ovu bočicu. Znači ovo je... Ovo je umjetno samo u bočici, a miris možda i najbolji niš parfem ikada napravljen miriše na crnu ribizlu, na iglice od jelke, na vino. Ništa slično u životu niste probali. Tako da hvala ti, brati, još jedan na donaciji. Nažalost, ne mogu da kažem ništa, zove ovaj Kristijan Lubitan. Kako se kaže Lubitan? Lobutin. Ja, brate, ne mogu se ljutiti, ljudi. Stvarno, nisam došao do tog nivoa. Ja se nadam za par godina, ovaj, kad budem morao da kupujem to, ove cipele ovaj ne za sebe. <laughs> Onda ću znati kako se izgovara kad uđem u radnju i kad mi tresnu račun. Uh, čekaj, imamo još jednu donaciju. Uh, Aleksandar Boža, uh, Božanović. Pozdrav, brate, mišljenje o Kilian Straight to Heaven i nisi o Blaze Baraka. I nisi Blaze Baraka, nisam probao, brate, ali evo ti mišljenje o ovom parfemu. Uh, straight to Heaven. Inače, uh, šta se nosi u petak? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ne znam još. Uh, Vidi ovako, Killian Straight to Heaven, čekaj samo, vidiš parfem tačnije? Ne znam, brate, još, još nisam odlučio. Uh, ajde ovako, Straight to Heaven. Parfem, vidite ovako, Straight to Heaven parfem, evo, mini recenzija uživo. Urođen dalje. Uh, ja sam ovaj parfem stavio jutros. Mu elegante trajnost. Minimum 8 sati. E, evo ovako. Znači, vidite ovaj parfem. Znate kako miriše? Konjak, pačuli, suvo voće. Suvo voće, predobro u ovom parfemu. I užinite, Filipe, prestani da spamuješ oriflame parfemima, ljudi. Gde su moderatori? Sad ću sve da ih izbacim. Moderatori, ništa ne radite. Oni bata spamuje maminjo... E, re, evo ga, Stefan Vučić je rešio maminja. Dobro. Ovaj, Šta sam tijel da kažem. Um, ali imajte u vidu. Da, devojkama će se dopasti ovaj parfem. Stvarno je opojan. Ali nije jak. Njemu je aura ovolika. Znači, devojka mora da uzme i da dođe u tvoju intimnu blizinu. Jer istina su razvodnili Kilian, da. Zato su napravili i ekstrem varijantu ovog parfema. E, uh, kad dođe na ovu razdeljenu devojka, to je to, kraj. Ali ako misliš da će sad da baca ovaj parfem na dva metra od tebe, nije ovo parfem za tebe. Tako da eto, straight to heaven ukratko, uh, ubica na kratke rastojanja. Uh, šta sam teo da kažem? Viktor je da nosim Celestijal Vladimir Timotijević. Bukvalno, kad god hoćeš da budeš centar pažnje, da privučeš pažnju. Tako iz mog iskustva. Uh, šta sam htio da kažem? Le mal, le parfum mišljenje. Jedan od najboljih, uh, ovaj kako se zove, Jedan od najboljih slatkih Jean Paul Gaultier parfema, ali šta kaže, Viktore, ja rekao prijateljima mojim za slavu umesto da mi kupe vino da podele pare za parfem. Realno, brate što ja nisam bio toliko pametan da to radim. Bar bi imao više. Jer nešto od harmonista nisi mi odgovorio Vukašinu? E, Vukašine, pa rekao sam ti. Ne znam, ja sam rekao, evo ti moja reakcija. E, probao sam ih sve, nijedan me nije oduševio. Ukratko. Možeš da to na faxu 345-a? Nemoj roller, molim te, brate. Ne znam šta studiraš, ali nemoj. To je clubbing parfem. Nemoj to da nosiš na fax. Viktor je koral ili dreamer za petak. Ako sam upao. Uh, e, bolje Dreamer, brate. Coral, Čak možda i bude tamo Coral, Lupam. Ono. Znači sad ću da lupim, brate. Tamo Coral može da se nađe za lupam. 2000 dinara. Lupit ću. Možda ga i nema. Ali ako bude bio Coral, bit će tipa 2000 dinara. Uh, e, top 5 parfema sa najjačom projekcijom i sijažom. Uh, e, brate. Mnogo, mnogo, mnogo teško. Mnogo teško pitanje za brzi odgovor. E, ljudi, ajde ovako. Znači, ja... Uh, ja moram sad da uzmem i da odgovorim Clone Angel Shara, Goš. Imaš ih, brate, pričali smo. Ovaj, kakav broj beži Black Friday? Znači, klonovi Angel Shara imaš Latafa Kamra, navodno. Znači, vidjet ćemo, nisam ga otvorio. I Fire Your Desire. Ali kažu za ovaj da je bliži klon nego Kamra. Ovaj, Paris Corner. A čeku petak mogu da se kupi parfemi, da. Pa pročitaj, pročitaj o, objavu. Dario Mecanovi, zašto ne mogu donirati? E, napiši Dario kao da si donirao, pročiteću. ću. što sam te da kažem. Nego čekajte, ljudi, treba da odgovorim bati na, na donaciju, prvu, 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 prvu donaciju. Pogledaj šta je šareno sa donacijama. Uh, Saletović 19. Moramo da ocenimo kolekciju Saletovića 19 pre nego što završim ovaj live. Samo sekund, sekund, samo sekund. Znači imamo redovan koncept uh, ocenjivanja kolekcija čak i ako je live, čekaj, ako je rođendan, rođendanski live. Uh, Saletović... Evo ga, Evo ga, čekaj, Saletović, da znaš da nisam zaboravio, iako sam cirke. <laughs> čekaj, send message. Na live-u da ocjeniš, na listi želja su mi Lelik, Anker Noirs, uh, H24, EDP, Rasasi, Laju, kao u Njemačkoj, ima da se nabavi. Uh, molim te, Kenane, kupi mi taj parfem u Nemačkoj i daću ti pare. Uh, Arvok, Cudani, Men, Turahi, Brown, Rassassi for him, odlično. Uuu, ljudi, Ovo je ozbiljna kolekcija. Sad znači ću, da, sad znači ću samo da pošaljem na ekran. Ozbiljnu kolekciju ima Bata. Oduševit ćete se. I odmah da vam kažem, ovde će biti jako malo za prozivanje. Iako sam cirke, iako bi trebalo da prozivam i levo i desno, ovaj, ovde će biti jako malo prostora za, za prozivanje. E, evo ga, čekaj, op, e, sad kolekcije pratilaca. Ovo brišemo. Hop. Tako. Evo ga. Ljudi, samo sekund. Najudi parfem izlazak po tvom mišljenju sprijaz. Uzmi Serge of mi smija možda pogrešiš. Šta da kupim? Sad imam Interlu običan Spice Bomb i Tom Ford Tobacco Vanille. kupi Latafa Bade Aloud obožavam taj parfem. Tira, možda mi odgovoriš na poruku na Instagramu, posle live-a napišu ti kad završi. Uh, brate, ja idem na live, posle live-a da spavam, čujemo se sutra, svi. Čekaj, samo da imamo ovako. Uh, da. Čekaj, ocenjivanje kolekcija. Čekaj, čekaj, opet imamo i donaciju. Čekaj, jao, stani. Ajde, pročitaj mi donaciju, pa ćemo da ocenjamo kolekciju. Aca Antonijević, 250 narod donirao. Kaže, za petak stiže direktno iz Dubaja na poklon od mene uh, ST Lauder Intuition for you. Sećam rođendan od srca. hvala ti brate moj prvo na željama i na i na donaciji na svemu. Hvala ti puno. Lester Lauder to je ono što smo pričali, onaj specijalni parfem valjalo bi probati. Leder ombre ili taskan od tome. Iskreno, brate, ombre leder, ali... Ali ovaj. Uh, prate, mogu se zakunem da sam video na parfemani Tom Ford Ombre Leather Parfum. Očigledno da ga sad nema. Znači, ne ovaj EDP, nego onaj što ima ovako belo ovde, uh, aco, taj uzmi. Zahvalit ćeš mi se posle. Ni Tuscan Leather, ni ovaj, nego beli sa belom linijom. Dobar je i ovaj, ali beli, mm, tako je, ima belo etiketu, to je to. E, šta kaže Naranđa? Društveno napustam vas, Viktor, još jednom srećen rođendan. Nadam se da se vidimo. Ćaos. Hvala ti, Naranđa, živ bio. Vidimo se. Hvala ti puno na željama. E, To je to. Hvala ti še jednom, Aco, na donaciji. E, Nidž, Nidža Rdas. Da li vredi uzimati e, Armav Club Donit Sijaz? Tvoje sručno mišljenje o tom parfemu želim ako možeš. Srećen rođendan, živ bio. Hvala ti, brate. Čekaj, moramo da nazdravimo. Čekaj. Srećan rođendan, Hedrun. E, uh, he, sad ćemo da ocenjamo kolekciju, nemoj da brineš. Živ bio. Hm. Uzimaj si jaž još na popustu, sad na partomani džaba je. Bukvalno. 20 dolar. Uh, inače, ako ste pratili moj, uh, moje storije na Instagramu, čovjek parfem, ko me ne prati, <laughs> šta radite u životu ako me ne pratite na Instagramu? Znači, tamo redovno sva svoja otkrića delim za džabaka. Kad sam bio u Španiji, e, u ovom, Costa Bravi, nosio sam ovaj parfem. Ne može da ga spere slana voda. Ne može da ga... Za, za koje prilike se lestija, Luka bre? Za prilike gde hoćeš da se istakneš. Gde god to bilo. Ne može da ga spere voda. Mnogo je jak, potentan. Za 38 evra. Bukovno je previše realno da bi bilo istinito. Jedin razlog zašto je realno je zato što su ga stavili na Black Friday na Parfemani. U svakom drugom slučaju, brate, ja bih rekao, mislim, ne postoji kopija ovog parfema, ali ovo je toliko sumljiva cena. Toliko mogu da ti kažem. Jak citrusni parfem sa metalnom notom, pošto si istražio stručno mišljenje, ima metalnu notu, jak citrus, I uh, kao neku notu mastila koju možeš osetiti u pozadini parfema, nemoj da te plaši, u vazduhu je magičan. Dono mi je brda komplimenata. Brda. Bojan Đujić, uh, Gizada ambasador, imaš matori, uh, kako se zove, imaš na ovoj bre, Imaš me na Instagramu moj video o tom parfemu. Nemoj da me zezaš. Sretan rođendan, Edi Abeođeski. Hvala ti, vrate moj. Hvala, dobro što na rođendan. Uh, šta da kažeš, napravimo grupu na Instagramu sa matre... Može. Može, treba da napravimo Discord, ali još se borim sa time. Uh, šta sam teo... Te ima da se uzme jeftinije Versace Dreamer. Brate, čekaj da vidimo koliko košta ovde. Andrea Mer. Evo ti recimo od 50 ml, ako hoćeš baš da juži cenu. Za 42 evra, koliko je stotka? Dreamer. Brate, realno se više isplati stotka. Za 10 evra više dobiješ 50 ml više. Ajde, čao. E-e-e-e-e-e. Oceni kolekciju. E da, evo ga Dario Mecanović donirao 3 evra. Hvala ti, brate, na donaciji. Ali daj napisi nešto. Nije mogo da, da, donira. Sad donir, donirao, ali nije mogo da napiše. Ocenjivanje kolekcije. Da, ljudi. E, se na live neki parfum što je miče na crku. Koji to biše parfum? Red Zmaja. E, Com de Garçon Avignon. Avignon se piše. Ocenjujemo kolekciju, ljudi. Čekaj. Evo ga, bum. Pazite vi o, ljudi. Prvo, ljudi, vi znate da je meni danas rođendan. Ovo ovde je moje dete. Parfum Pro. Uskoro ponovo u prodaji. Šta je ovo? Date for men. Date for men u principu, evo viš, recimo, znači ovo je, ovo je od uh, nečega što bih mogao da ovaj, što bi mogao da isprozivam, jer su ova dva parfema bukvalno isti. Znači, Jeremy je napravio klon Jean Paul Gaultier Le Mal, ultra mal. Da li ti je trebalo oba? Ne, ali realno ovo, brate, možda nosiš sa sobom kad ideš u klub da se došpricavaš, a ovo da ono nosiš i ovako da furaš. Ancre Noir Alextrem, jedan bata mi je rekao da bukvalno umiriše na zapaljeno drvo, što nije loše, a meni se rečno mnogo dopada. Nije parfem za neiskusne. Vodite račun na ovaj ovde. Uh, Sijaž i uh, Milestone, odnosno Kridovi, par... dva parfema od Armafa koji su obesmislili kupovino Krida. Znači, ako imate ovo, ne treba vam Milasi Imperial, ako imate ovo, ne treba vam Silver Mountain Water. Mnogo su bolje od samo Krida. Ćao. Spice Bomb Extreme, bomba. Bukvalno. E sad, od ova dva, uh, Azaro, Most Wanted, da meni se ovaj crni najviše dopada, moram da priznam. Notica Voyage, što bi rekao Jeremy, vidi se da brata prati Jeremy, je odličan parfem, najbolji jeftini parfem. Mm. Uh, ovo je parfemska voda, sovaž, toaletna voda, Bade Alud, uh, Bentley for Man, za koji ste me pitali, ono, parfem za bogataš. Jebote, ovo ima dobru kolekciju, jel'o? O, ima vrhunsku kolekciju. Uh, e, Armani, najbolji, e, najbolji sim jaki, Jean Paul Gaultier, Le Male, Parfum i Elixir 2, najbolja Prada. Brate, vidi ovako. Meni je jako teško da ti sprozivam kolekciju. Jedino što mogu da sprozivam ovde jeste ovaj Armaf od 100 ml, zato što je bez veze od 100. Uzmi 900 ml parfemsku vodu mnogo je jači, slađi i bliži kridu. Kraj priče. Najjači parfem u kolekciji koji ti je? Brate, sad ćete možda da me ubijete. Znači, vazi, najređi, naj, najređi će biti ovaj Armani, pošto se više ne proizvodi. Najjači parfem u kolekciji, po mom odabiru, je borba između ovog ovde uh, Turahi Brown. Ubićete me zbog toga i uh, Bade Alud. I naravno Jean Bogotier Le Mal eliksir. To su ti krune kolekcije. Uh, ono što si navio da bi volao da kupiš slađe se sa tobom, uh, Kenane, Uh, od svoga što si, znači, što ga si volao da kupiš, što bi volao da kupiš, Afran Turahi Brown bi ti preporučio da uzmeš svakako. Uh, Amir Al Ud, to je klon uh, od ovog, uh, koji sam dobio od Stefana Limara ovaj, odnosno auto lakijera. on kaže, nemoj da me zoveš limar, ok. <laughs> auto lakijer. poklonio me taj parfem, miriše kao Black afgano na steroidima. Šta kažete za kolekciju? Odlična kolekcija, da malo eksir. I vidiš šta kažete na nema lajva bez limara, realno, nema. Bukvalo svaki lajv je spomenjen u nekog limara. Iskreno, ljudi, šta kažete za njegovu kolekciju? Evo, pogledajte sad. Bukvalno, Bata je izdominirao. Stvarno, znači, baš, baš, baš sam oduševljen njegovom kolekcijom. Šta bi preporučio da uzmeš? Sledeće. Uh, e, možda razmisliš o ovom parfemu, Latafa Kamra, pored ovoga što si naveo. E, ono što bi ti takođe preporučio jeste neki niš. Ali uzmi neki niš koji nema, nema klona toliko ubedljivog. Uh, e da, Ovo ti fali, Sovage eliksir, to sam video. Malo više Niš Parfema. Slažem se ja, ljudi. Evo, Niš Parfemi. Šta bi ti tog preporučio? Brate, preporučio bi ti Amouage, ali Boundless, Serge of Naxos, Enigma, mislim, to ono, to je što, što svaki muškarac mora da ima. I naravno, Leighton. Nešto od toga, brate, mora da zavodeš. Ili, Parfums de Marly Herod, čak. Fale Kameleon, realno fali Kameleon, bolja arma, nešto slatko. To je to, ljudi, ali iskreno od mene 9.5. Možda čak i najveća ocena koju sam dao ovaj 9.5. Bata je izdominirao svaka ti čast Kenane. Vidi se da pratiš i Jeremija, malo i mene pratiš svaka ti čast. Odlično. Perfekcija. Ljudi, to je to što se tiče ovog lajva za, za danas, da vam kažem ja. Sad je rekao baš te tip, bukvalno. Bukvalno, evo kažem ja, čista desetka. Pa to je to. Ljudi, da vidimo, to je to. Ja mislim da sam vas ispoštovao sa lajvom. E, malo sam moram da vam priznam i umoran. Jer, ono, pozdrav Azbuga, jedno pitanje, da li može pra, jesel lom parfem za zimu. Nikako, to je nije ni za leto, mnogo je slab, nemojte da kupuješ, ljubite brat, amere, nemojte da radiš. Kako, Jeremy, ti si broj Dok ne pređem na neku težu... <laughs> Šalim se. Dobar je, brate. Jeremy, brate, bukvalno početi ću se molim za Jeremy, majke mi. Uh, tako da, eto, to mi je to, ljudi... Još jednom se zahvalimo sponsorima ovog live-a, moram da idem, bukvalno ne znam, ne znam gde se nalazim, od stoka od jabuke. Aj živali još jednom. Dakle, sponsor rođendanskog lajva, Parfemanija sajt gde kupujemo parfeme. Sajt gde se informišemo o parfemima jeste fragrantika.com i sajt gde uzimamo probice parfema, to jeste sajt probajparfem.com. Ja sam čovjek Parfem. Hvala vam što ste bili na mom rođendanu. Vidimo se u petak na mom Instagramu i na moj Facebook stranici. E, najbolje možda na Facebook stranici Čovjek Parfem. Imate najavu da vas pozovem na događaj gdje da će biti velika, najveća parfemska žurka na Balkanu. Ja sam Čovek Parfjama i vi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao. I da, sad imam 29 godina.